Dobro večer, dragi gledaoci. Ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije predstavljamo vam knjigu Zid tajni. U ovom romanu prepliću se sudbine Lidije Živković i Jelene Romanov, ćerke kralja Petra I. Karađorđevića. Stojimo pred tajnom i otkrivamo je postupno. Otvara se lice istine kao kada se otvori bogata riznica. Svako novo poglavlje romana jedan je literarni dragulj. Na zidu tajni, kao na filmskom platnu, razmotavaju se događaji koji oslikavaju Evropu do kraja 19. do prvih decenija 20. veka sa vernom scenografijom, učesnicima, usponima i potresima u autentičnom okruženju i životu društva. Delo beleži turbulencije u dušama junaka, njihove strepnje i strahove pred životom, nepravedno ostavljenim, napuštenim i osuđenim od nekog ili nečega. Neko je osuđen na bol, patnju, neko na bolest, na ratno stradanje, neko kažnjen revolucionarnim prevratom, neko izgnanstvom, ali za svakog od njih nadoknada, pobeda nastaje s pojavom novog lika. Lidija dobija Aleksu, Jelena Ivana, decu i divnu prijateljicu Jovanu. Jovana dobija Svetozara i devojčicu Mariju. Niko ne ostaje sam. Ovo je njen treći roman. I ovoga puta, na jedan drugačiji i samo njoj svojstven način, ukršta sadašnjost, prošlost, istoriju i fikciju. Večera sa nama, autorka romana Zid tajni, Ljiljana Šarac. Ljiljana, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala što ste večera sa nama i prvo da vam čestitam treći roman po redu. Radujem se svaki put kad dođete u Art magazin, jer prosto mi se čini da svaki put nam donosite neku novu priču, neku toplu priču, ljubavnu, punu mudrosti, divnih osjećanja i poruka pre svega. Treća sreća, ja bih rekla, i nadam se tome, jer prosto rastem kako izlaze moji romani. Opet sam ti sanjao je zagolicao maštu i otvorio mi vrate na književnoj sceni. Gde sam to pogrešila, me je pozicionirao u smislu da sam osvojila poverenje čitateljki i čitalaca. A Zid tajni treba da me da pokaže da sam ozbiljna u svojoj nameri da pišem, da su moje teme opšte prihvaćene, intrigantne i da umeju da privuku pažnju. Ono što ste rekli, tople, iskrene i uvek optimistične, je tačno, jer prosto čini mi se da je to u skladu sa mojom prirodom i sa porukom koju želim da prenesem. Život je brz, naporan, izazovan i vrlo često težak. I kada posegnemo za knjigom, mi već želimo da se izmestimo iz takve stvarnosti. Ta druga umetnička stvarnost treba da nas pomeri za korak, da nam ulepša dan, da nas oraspoloži, a moje knjige, iako imaju mračnu temu ili ozbiljnu temu u osnovi, nju raspliću na pozitivan način, jer ja zaista umem da kažem, kada se zatvore vrata, otvori se prozor i prosto živim na taj način i pišem na taj način. Yes. Da, to ste lepo rekli i nekako svaki novi roman je i novo iskustvo i dar čitaocima i trudite se da na neki način saznamo dosta toga kada je reč o istoriji. Da prosto se upoznamo s životima nekih istorijskih ličnosti, ali i da osetimo sebe. Svako od nas se pronađe u vašem romanu i to mi je posebno drago. Čitalac se nalazi pred večnom temom i, kao što ste rekli, integrantnim događajima koji prate eto, tu potragu za ljubavlju. Nekako mi se čini da u svakom romanu ste morali da, jel tako, provučete tu nit kada je reč o emociji. Roman ne nastaje kada postoji ravnoteža u priči, jer priča i sreća nekako nas pojednostavljuju. Svaki dan nam je isti kada smo zadovoljni. Priča nastaje onog trenutka kada se ta ravnoteža naruši. I moji romani pričaju o velikim potresima, o bolesti, o smrti, o raspadu porodice, o tome kako je biti ostavljen. I moto ovog trećeg romana Zid tajni je upravo da je najteže biti sam. Tako. Ali nekako život nas pokreće i vuče nas uvek korak napred i uči nas da ne treba stati i posustati kada smo na velikom iskušenju. I onda nam nudi izlaze, one kao pojase za spasavanje. To su prijateljstvo, porodica,
putovanja. I naši moji junaci kreću tim putem da se izvuku iz tog problema u kome su se našli. Neobično je da im se stvarno na životnom putu ukazuje priča o neobičnim istorijskim junacima koja se prepliće sa njihovim sudbinama. U prvom romanu je to Irina Branković, u drugom romanu je to neobičan princ Đorđe Karađorđević, za koga kažu da je to srpski princ pod maskom. A u ovom trećem, Zid tajni, to je izuzetno pozitivna, plemenita, harizmatična srpska princeza, koju se tako malo zna i čini mi se da je nepravedno zapostavljena i da o njoj nije pisano. E sad vidite, s jedne strane je to nepravda, a s druge strane je to moja sreća jer sam posegnula za temom koja nije iskorišćena i pomalo izlizana. Ja sam želela da je podarim srpskom narodu jer zaista mislim da treba da bude ispričana. Ta princeza je... Njen život, njena biografija je već roman. Jer, pazite, ona je rođena na Cetinju. Njen otac je bio u izgnanstvu, knez Petar Karađorđević. I majka Zorka, ćerka kneza Nikole, je po prirodi stvari dom našla preko puta dvora svoga oca. I oni su tu živeli decenijama, čak i posle smrti kneginje Zorke. I ona... već biva punoletna, pričam sada o Jeleni Karađorđević, kada prvi put stupa u Srbiju nogom. Znači, ona i njen braća su dugo mislili da su Crnogorci, nisu znali da su Srbi, jer prosto Srbiju nisu ni videli. Njen životni put je kao jedna brza vožnja ringišpilom, jer pazite, živela je u Ženevi, pa je studirala u institutu Smoljni, pa je vrlo često posećivala svoju tetku u Rimu, koja je Jelena Savojska, italijanska kraljica, pa je u Sankt Peterburgu živela i bila često gost svojih tetaka Milene i Stane, koje su bile udate za kneževe Romanove. I vidite kakva je to lepeza velikaša i rojalskih porodica u koji su njoj najbliži rod. I takva princeza je po svemu mogla da bude ohola, samoživa, hirovita, a ona je jedna plemenita duša, nesebična, vrlo nežna, ali odlučna. Kažu da je ta crnogorska krv bila jaka i da joj je davala taj kvalitet stamenosti. I ona nije želela politički brak, mada je već bila devojka u godinama i svi su se brinuli kako da je udaju. Ona je želela brak iz ljubavi. I to se njoj i dogodilo. Valjda kad nešto stvarno, Milena, želimo, onda nam se to i desi. I onda je ona imala sreću da se jedan od njenih provodadžija dobro dosetio Ivana Romanova, koji je praunuk ruskog cara. I to je bila ljubav i na prvi pogled i za ceo život. Jeste, tako je. Verujem u ljubav za ceo život. Lepo je i Jelena to pokazala. I drago mi je, kao što ste i rekli, zaista njena životna, tako da kažemo, i iskustva i ono kroz što je prolazila, nije lako biti princeza, prosto oči javnosti su uprte u vas, ali se izborila za ono što voli i to je sigurno dokaz da treba jako želeti i to nam nekako i dođe i zavređuje. Zavređuje vašu pažnju i naravno čitalačku i divno što se našla u vašem novom romanu, ali s druge strane imamo i Lidiju Živković koja prolazi kroz težak period u svom životu i trenutak kada se je tako obmotava klupko jeste kada ona pronalazi dnevnik Jelene Romanu. Tako je, dva toka su narativna u ovom romanu. Jedan prati savremeni vremenski trenutak i Lidiju Živković, a drugi je onaj tok koji se vraća veku unazad i prati Jelenu Karađorđević. I onda se pitate šta je kopča između ova dva lika, a upravo je princezin dnevnik ono što ih spaja i to je onako jedan broš koji spaja ove dve sudbine i direktno utiče na sudbinu Lidije Živković. Rekli ste da se našla u jednoj izuzetno delikatnoj i neprijatnoj poziciji jer ona je mlada žena koja je
operisana, boluje od raka i ne samo to, čini mi se da nesreća nikada ne dolazi sama i to stvarno život ume tako da muči ljude. Nju muž ostavlja baš kada je rovita, nežna i emotivno jako osetljiva. I ona mi se čini mi se da je ona tada onako na kolenima. I pitanje je da li bi se izvukla, jer nekada kada se predamo sve nas stigne i nemamo snage da tako izađemo iz tih muka. Međutim, ona u kući koju renovira i koju je kupila za muža i sebe ostaje sama u toj prevelikoj kući i opet su tu izneverena ta očekivanja. Pronalazi u odžakliji dnevnik koji je skoro 100 godina tu stajao i zapravo čini nam se čekao samo nju. Tako. I to nije slučajno, jer prosto ta priča koja je ispričana u tom dnevniku Lidiju motiviše, Lidiju pokreće, ona odlazi na Tasos i u tom miru, u toj finoj prirodi pokraj mora, ona živi paralelan život, susreće se sa princezom i ta princeza je toliko postaje draga i bliska kao da joj je rođeni. Tako su se srodile i princezina biografija joj pokazuje koliko jedna žena može da bude hrabra, snažna. Jer Jelena Karađorđević je dobrovoljno krenula u izgnanstvo sa svojim mužem Ivanom Romanovim kada je posle februarske revolucije i kada su počela hapšenja i okupljanja te porodice Romanov, a znamo kako su završili, da su svi pobijeni i uklonjeni. I ona zna šta ih čeka i kreće sa svojim suprugom. A onda možete da zamislite kakva je to ljubav, svevremena i nadzemaljska, kada njen muž nju uspe da nagovori da ona ode, jer ona nije Romanov i nju će pustiti crvenoarmejci, jer govori joj i samo jedna stvar može da bude veća od te ljubavi, a to je ljubav prema deci. I kaže joj da zarad dece ona treba da učini tu žrtvu i da ga ostavi i da se vrati životu. E, ako je to mogla Jelena, Lidija shvata da to može i ona. Da, to je na neki način upravo dnevnik Jelena Romanov i vetar u leđa Lidi, da se izvuče iz svega toga, da se bori, jel tako? Tako je, znate šta? To je poruka za sve nas. Jeste, to je dobar primer da i u najtežim trenucima treba naći jedan stožer u sebi, treba naći jak u stvari motiv, a borba već je pola uspeha. Ja kažem da je život kao igranje one igre Kolariću Paniću i sami sebe zaplićemo i sami sebe rasplićemo i od nas mnogo toga zaista zavisi. To nije samo floskula, to nije samo parola, to je dobar model za život i za kretanje napred. Tako je. Po čemu su slične Lidija i Jelena? One su izuzetne žene, snažne, jake, svesne svoje okoline, borci su u životu, vole život i izuzetni su prijatelji. Obe imaju po jednu dobru prijateljicu koja im je onako podrška i potpora. I mislim da svako od nas ima tu jednu svoju prijateljicu uz sebe i kada je najgore i kada je najlepše. I da nas to onako osnažuje i čini nas boljim. Ponekad je drugarica naše ogledalo. I mi u tom ogledalu vidimo i ono lepo i ono dobro. Samo najbolja drugarica ima hrabrosti da vam kaže ono što ne želite da čujete, a da se pritom malo lecnete, ali ne naljutite potpuno, jer znate da su namere izuzetno pozitivne. Ove dve žene to imaju i opet je taj roman Zid tajni priča o tome. Eurobook je moja izdavačka kuća i kada je moja urednica pročitala ovaj roman, ona kaže da ju je ta priča o prijateljstvu zaista ganula i da je ona neko zrnce koje je posejano u sva tri romana, a to nije slučajno, zato što ja verujem u prijateljstvo i ja verujem u dobre ljude i ja sam snažnija kada su oni uz mene. To je sigurno, da, lepo ste to rekli i to je ta sličnost koja postoji, jel tako, i uopšte povezanost na neki način, to je ta borba, jel
tako, za bolje sutra i uopšte nada i da se izvučemo iz tih problema u kojima se to, na primjer, a može svako od nas da se pronađe danas, sutra, jel tako, u nekom od njih. Ono što želim da napomenem, malo pre ste spomenuli da se, jel tako, Lidija da je otišla na Tasos i nekako mi se čini taj vizuelni efekt i kada se čita kao da smo i na Cetinju, i u Beogradu, i u Barajevu, i na Tasosu, i u Rimu, nekako ste uspeli toliko da nam prenesete opis i predela i gradova, kao da smo tamo. Hvala, to je dobra sugestija i to je dobar utisak. U stvari, negde sam i želela da se čitaoci tako izmeste iz beogradske realnosti ili svoje, gde već čitaju knjigu. Jer zapravo, ja sam imala sreću da 12 godina radim u saobraćajnom preduzeću Lasta i da budem novinar koji mnogo putuje i u svoje romane smeštam 99% mesta i gradova koje sam sama obišla. I onda ti utisci nisu izmišljeni, nisu veštački, nego je to ono što sam ja videla, omirisala, doživela, čula. I onda ta lepeza čulnih utisaka je jako bitna. Boje, mirisi, jela, predeli. I kada to sve tako skockate u taj roman, onda stvarno roman biva jedan mali putopis koji vas vodi ili vas motiviše da krenete na neki sličan put. Tako, i pored tih teških situacija u kojima se junakinje nalaze, nekako upravo kroz te predele, kroz taj opis nam dajete i tu živost, tu energiju. Putovanje leči. Jest. Putovanje stvarno vas onako resetuje i očisti vam i misli i osjećanja. I mislim da tako u toj maloj samoći, u tom divnom predelu, vi se vraćate samima sebi, da to ništa nije slučajno, da je to već korak ka isceljenju. Jer kada se posvetite svojim problemima i samima sebi, onda vi već postižete tu neku ravnotežu i to je put ka sreći. Tako je, da, put ka sreći, lepo ste rekli. Šta možemo da kažemo, eto, i za kraj? Šta bi bila poruka romana i zašto čitaoci treba da pročitaju? Ako je u recenziji data jedna rečenica da Jelena Karađorđević liči na grčku Antigonu koja je za ljubav, a ne za mržnju, stvorena, onda ja kažem da Srbija ima svoju heroinu koju treba da upozna i sa kojom treba da se druži, a da Zid tajni to nudi i da čitaoci i gledaoci naši zavire preko tog zida, otkriće razne tajne. Jeste, da. I prosto i svoje, jel tako? I svoje. Da zaviramo malo i u sebe, što da ne. Recite mi, nedavno izašla knjiga i još uvek, jel tako, ne planirate promociju, ali malo pre snimanja smo pričali na tu temu, septembar. Jel' tako? Tako je, negde kad se svi vratimo sa odmora, kada uđemo u svoje svakodnevne tokove i rutinu, a septembar je topao lep mesec kada možemo da se družimo i da se okupljamo. Ja stvarno imam želju, a Eurobook mi je pružio podršku i rekao da će organizovati jednu lepu centralnu promociju u Beogradu. Neće slučajno biti Kuća kralja Petra mesto dešavanja, jer to je kuća njenog oca. I bit će mnogo simbolike u tom druženju i mislim da će to da bude fini način ko se nije latio knjige tokom leta, da je uzme u ruke ili da čuje jednu zanimljivu priču o njoj. Tako je. Gde možemo da kupimo Zid tajni? U Eurobookovim knjižarama, Delfi knjižarama, Vulkanovim knjižarama imaju prodaje. Divno. Do septembra, kada nas očekuje promocija u kući Đure Jakšić, ali o tom potom, jel tako, o tome ćemo pričati i najavljivati i čitamo vaš treći roman, Zid tajni. Hvala vam puno, Ljiljana, što ste bili večeras sa nama i svaki put volim kada dođete u Art magazin, imate puno toga da nam kažete i eto kroz knjige da prosto i naučimo nešto o našoj istoriji, o istorijskim ličnostima koji su možda zanemareni na neki način. Ovo je divna prilika za to. Hvala vama. Dragi gledalci, u narednim minutima pričamo o međunarodnom stručnom akademskom seminaru Think Clean, koji se održava do 23. jula na Tehnološkom metalurškom fakultetu u Beogradu u organizaciji Udruženja studenata tehnike Evrope Best Beograd. Nešto više o ovom seminaru razgovaramo sa PR-om Marijom Lazić. Marija, dobroveče, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Hvala što si večera sa nama i eto što predstavljamo seminar koji daje studentima mogućnost kako da se obrazuju kada je reč o lean managementu. Ti ćeš nam i objasniti o čemu je reč, a i naravno da se druže, da pokažu svoje, jel tako, znanje i da razmene iskustva. I ajte na samom početku da kažemo gledalcima o kakvom je seminaru reč. Tako je, reč je o seminaru koji će se ove godine pričati o lean managementu. Ideja samog lean managementa kako eliminisati ili smanjiti sve gubitke koji se mogu desiti u toku procesa i proizvodnje,
To jest kako napraviti jedan veoma dobar proizvod sa što manje utrošenih vremena, informacija, ljudskih resursa itd. Ono što ćemo mi raditi na seminaru jeste što će učesnici imati prvo teorijski deo gde će prvo proći kroz istoriju lean managementa i ostale delove, a kasnije će imati praktični deo gde će rešavati studije slučaja zajedno sa profesorom i na taj način steći neko praktično iskustvo. Dobro, kao što smo rekli, do 23. traje seminar, 17, je li tako, zemalja iz Evrope. Moramo da kažemo da ne učestvuju, je li tako, naši studenti. Ovo je samo nažalost, ali sigurno će biti, jel tako, u narednih godina. Koji je cilj ovog seminara? Cilj je da učesnici nauče šta je lean management i da prođu kroz sve metode i tehnike koje lean management nudi, kako bi na kraju mogli to da primene u svakodnevnom životu. Naravno, pored toga, pored samog akademskog dela, oni će imati i društveni deo programa gde će se naravno međusobno povezati i steći naravno poznanstva za ceo život. Jeste, da, i to je ta razmena iskustva i naravno možemo tako ne samo da se održava tu u Beogradu, u nekoj drugoj zemlji, u nekom drugom evropskom gradu. Reci mi za nas koji eto ne znamo šta je lean management, kako bi mogla da nam objasniš ukratko? Pa, kao što sam rekla, to je proces proizvodnje, to je kako na najbolji način i na najkraće vreme da napravimo jedan veoma dobar proizvod. To je kako da upotrebimo što manje vremena i što manje gubitaka da bi taj proizvod bio dobar i kako bi kupci, to jest potrošači, bili zadovoljni. A dobro, lepo. To ne mora tako samo da zanima studente iz ovih evropskih zemalja, može i nas. Naravno. Dobro, dobro, lepo. Lepo si nas upoznala sa time. Da li učesnici posle seminara dobiju neki sertifikat? Naravno, dobiju sertifikat koji mogu uložiti kao dokaz bilo gde u Evropi, kao dokaz da su stekli znanje o lean managementu. Dobro, lepo. Reci mi, malo pre se napomenula da će imati, da je seminar edukativnog karaktera, ali s druge strane organizovat ćete i radionice, je li tako? Tako je. Da li će na radionicama oni moći, znači da postoji te interakcije između njih i predavača? Tako je. Šta ćete raditi na radionicama? Imaćemo takođe soft skill treninge koje će držati i predavači iz HR centra. Oni će tu učiti o goal settingu i samim tim soft skills trenizima. Naravno, imat će i case study gde će rešavati studiju slučaja, rešavat će problem koji će im neki profesor postaviti, tako da će na taj način se povezati i raditi zajedno sa profesorima. Dobro, znači pokazat će svoje znanje, šta su do sada naučili. Ko su predavači? Predavači su sa Fakulteta organizacionih nauka i naravno predavači iz HR centra i to je to. Dobro, lepo, lepo. Očekuje studente, je li tako, zanimljiv program. Oni su se već prijavili, već je počelo 13. Evo već, je li tako, drugi dan. Jeste zadovoljni iz organizacije Best Beograd? Jesmo, radili smo dosta dugo, već 6 meseci radimo na ovome i kad su oni došli pre 2 dana, zaista smo bili veoma srećni i evo sad, sve, za sad sve u redu. O, dobro, lepo. Organizacija, je li tako, Best Beograd postoji, ako sam dobro zapamtila, 28 godina. Tako, i eto, tako. Već vredno radite i iz godine u godinu nekako se trudite da studentima, jel tako, date određen edukativni program, što je jako važno, a i pre svega i praksu. Tako je. Svake godine Best Beograd organizuje jedan ovakav seminar i svake godine se radi o drugoj temi. Pokušavamo svake godine da odaberemo temu koja je trenutno najaktuelnija i koja će pomoći studentima da se neformalno obrazuju na taj način. Tako da ove godine je to lean management, ali imamo sledeće godine, ćemo vidjeti. Vidjet ćemo sledeće godine šta ste nam pripremili iz udruženja Best Beograd. Marija, hvala ti puno što si večeras bila sa nama i drago mi je to što će studenti iz Evrope vidjeti kako mi, jel tako, radimo i kako je naše znanje i naše iskustvo i naravno mi se družimo nekom drugom prilikom. Dragi gledoci, u narednim minutima pogledajte koja su to filmska ostvarenja stigla u domaće bioskope. Is child. I don't know. But she was you. She has no one else.
We are not savages. Apes fight only to survive. Bad human kill ape. All dead now, a long time. Long time. Bad humans. Soldier. Years from now, your children will ask you, what did you do in the greatest war? And you can tell them, I fought to protect this world. We created them. But now, we will bring an end to their kind. No peace. This is war. Apes together, strong. You are impressive. You're smart as hell. You're stronger than we are. But you're taking this all much too personally. So emotional! Not start this war. But I will finish it. On a 2 minutes du lâcher de bombe. Toutes les preuves, elles sont là-dedans. Faut arroser les grands médias. Je suis médecin, moi. Pas pam pam girl. Ça va être Hiroshima. Ah bah c'est pas mon moment de te dégonfler. Bon, dans 10 secondes, c'est sur le web. Ça va être repris partout, je te le dis. J'ai besoin de renfort, de vrais pros. Des centaines de milliers de personnes ont été exposées. Mais ça fait 30 ans qu'il existe le Médoc, réveillez-vous les gars. Ils vont prendre certaines choses en charge, j'imagine. Pensez vraiment qu'ils vont faire ça pour des gens comme moi? Oui. La guerre aux méchants labos, c'est ça? En attendant, c'est eux qui nous font bouffer. Et sans financement, pas de recherche possible. Si la recherche est pas au service des malades, alors pourquoi faire ce métier? On va se faire tailler en pièces! Pas de panique. Avoir une grande gueule. Tu crois que ça suffit? Alors maintenant, tu vas prendre ta bite et ton couteau, madame Irène Frachon, et on va voir comment tu te démerdes. J'arrête, c'est fini. J'ai pas les épaules. Je n'en peux plus. Tu reviendras jamais complètement si t'as pas été au bout. J'ai peur. Il n'y a pas de vrai combat sans peur. Tous les vrais résistants ont peur. Qu'est-ce que tu crois? Ben moi, je vous pose la question à laquelle votre livre répond jamais. Combien de morts? Devant un résultat surprenant, posez-vous d'abord la question. Et si c'était vrai? Guys, Spell, she just transferred here. Didn't you just move into 112 Ocean Avenue? What are you, some kind of stalker? What? No. You recognize that house? How do you know where I live? Everyone knows where you live. In 1974, House drives Ryan to fail to kill his whole family. They were found last night, shot, and killed. Why didn't you tell me about the house? It's just a ghost story, sweetie. This house is gonna be good for us. And your brother. I miss you. Happened in 40 years. That's a very significant number in the Bible. The land had peace 40 years. So maybe the evil only latches on every 40 years. I got a really bad feeling about this. It's happening again. I think this evil latched onto my family.
there's someone else in there with you? Find the source of the evil and destroy it. The Red Room. It's doing something. This house is really bad. It won't let us leave. I feel like it's alive. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijatno!